popu se 8 puta, pojez, pojez, pojez. Kako su ni vrata auta? Ajde. Svi su pokisli. Kome živo tako ljuba me treba? Mislim, sad ću učinu pisati. Ko će moće sreći? Mi će pisme. Mi će pisme za onda reći. Samo sad ti ljudi su i mogati. Ovo piva zlaje. Mali, ovim.